Poštovani predsedavajući, poštovani predstavnici nadležnog ministarstva, kolege narodni poslanici, poštovani građani, pomaže Bog svima. Srpski pokret Dveri je predao niz predloga amandmana kojim smo želeli da poboljšamo predviđenu verziju zakona, a suštinski smo već od naslova želeli da ukažemo šta je po nama ovde pitanje svih pitanja. Tako da sam ja dao predlog da ovaj naslov predloga zakona se menja i glasi Zakon o građevinskim proizvodima i sprečavanju urbanističkog haosa i divlje gradnje u građevinarstvu. Dakle, suština čitave priče jeste u tome da li ćemo konačno da se suprotstavimo divljoj gradnji i urbanističkom haosu ili nećemo. Sve drugo su prazne priče, izgovori i izbjegavanja odgovora na ovo suštinsko pitanje. Ima li u Srbiji divlje gradnje? Da, ima je u neograničenim količinama. Da li je bilo ko je simbol divlje gradnje u Srbiji došao pod udar zakona i da li mu je srušena ta divlja gradnja ili ne? Naravno da mu nije srušena, da su svi zaštićeni i da svi dalje nastavljaju da divlje grade po Srbiji. Ja sam bio veoma konkretan kada sam i u načelnoj raspravi, a i sada ću ponoviti, govorio o urbanističkom haosu i divljoj gradnji u Srbiji, ali nisam dobio odgovor nadležnog ministra ni na jedno od svojih pitanja. I to zaista govori o jednom nepoštovanju institucije narodnog poslanika koji vam postavlja veoma konkretna i direktna pitanja. Ko je zaštitio Muamera Zukorlića, islamsku zajednicu, da može da gradi kako god hoće u Novom Pazaru? Protivno zakonu. Da li je dovoljno to što je Muamer Zukorlić podržava vladajuću koaliciju da on može divlje da gradi? Pazite, to je vrlo konkretno pitanje, gospođo ministre. Da ili ne? Da li on može divlje da gradi zato što je vaš koalicijni partner? Drugo pitanje, da li na vrhu Kopaonika može da postoji onakav simbol divlje gradnje i da ni sud, ni policija, ni lokalna samouprava ne smeju da ga sruše? Ko stoji iza onog simbola divlje gradnje na vrhu Kopaonika? Da li Srpska napredna stranka, da li kriminalci bliski Srpskoj naprednoj stranci, neki kontroverzni biznismeni? Ko? I ko ih štiti? Dakle, vrlo konkretno pitanje. Tetkin zid narodnog poslanika Marka Parezanovića u Čačku, koji je izgrađen protivno građevinskoj dozvoli, koji je trebalo da bude srušen, a nije. Ko je to zaštitio i ko, dakle, ima privilegiju zato što je tetka narodnog poslanika da njemu nešto može da se gradi divlje, a da neko drugi nema tu privilegiju koju ima tetka narodnog poslanika? Vrlo konkretno pitanje, da li je neko iz Srpske napredne stranke stajao iza zaštite svih ovih nelegalnih i divljih gradnji? Nije, jeste. Da ne navodim ostale primere, ima ih puno, znači od potpornog zida na autoputu do, ne znam, vijadukta oko Čačka koji kasnije, evo, već 2 ili 3 meseca, neko je valjda za to odgovoran. Znači, ako 3 potporna stuba na tom vijaduktu su urušena, ako 3 meseca kasne ti radovi, gde je stručni nadzor, gde je inspekcijski nadzor, gde je, dakle, ministarstvo, gde je uopšte onaj koji je odgovoran da neke stvari funkcionišu u Srbiji? Dakle, to je poenta zašto i u naziv i u suštinu ovog i svih ovih zakona, i zakona o planiranju izgradnji i zakona o ozakonjenju objekata, moralo da uđe ono što je suština, a to je kako zaustaviti urbanistički haos i kako zaustaviti divlju gradnju. E tu sad dolazimo do poente čitave priče. Kako je moguća divlja gradnja? I da li vi ovim zakonima koje neprestano donosite samo ozakonjujete onu dosadašnju divlju gradnju, jer niste bili spremni da je srušite i da sprovodite dosadašnje zakone? Dakle, ko je do sada štitio krivično delo divlje gradnje? Koga je štitio? Ko je omogućio krivično delo divlje gradnje? Ko je napravio urbanistički haos u čitavoj Srbiji? Ko? Pa neko ko je bio na vlasti. Ne može neko drugi. Jer pazite, oni ljudi koji čine komisije za planove, gospođo ministre, pa njih bira lokalna samouprava, znači neka vladajuća većina, znači SNS. Oni ljudi koji su na čelu gradskih i opštinskih uprava za urbanizam, pa njih bira neka vladajuća većina, znači SNS. Građevinski inspektori, zatim oni koji treba da asistiraju građevinskom inspektoru da bi se srušio nelegalan objekat, a to su sud, policija i lokalna samouprava, ne rade svoj posao. Hajmo da vidimo, dakle, konačno niste odgovorili na pitanje svih pitanja. Ko nije srušio divlju gradnju decenijama unazad? Ko štiti divlju gradnju decenijama unazad? Da li građevinski inspektor? Pa hajmo da rešimo problem građevinskog inspektora koji je korumpiran. Ili je možda građevinski inspektor uradio svoj deo posla? Dao nalog da se sruši nelegalni objekat, ali ga je onda zaustavio sud, znači korumpirani sudija. Pa ga je onda zaustavila policija, znači korumpirana policija.
ili ga je zaustavio gradonačelnik, odnosno predsednik opštine, koji nije dao asistenciju time što je trebalo da raspiše javnu nabavku i angažuje firmu koja će srušiti nelegalni objekat. Znači, neko je zaustavio nalog građevinskog inspektora da se sruši divlja gradnja. Ko? Ko? Korumpirani sudija, korumpirani policajac ili korumpirani gradonačelnik iz redova Srpske napredne stranke koji nije dao asistenciju? Evo, vi znate čitav slučaj divlje gradnje na Kopaniku. Ko nije dao asistenciju da se sruši taj objekat na Kopaniku? Ko? Sud, policija, lokalna samouprava. Ali neko to štiti. Dakle, neko stoji iza urbanističkog haosa i divlje gradnje u Srbiji. A neprestano se pokušava novim i novim zakonskim rešenjima ozakoniti prethodna divlja gradnja. Ja ne vidim zašto je bio problem da se prihvati jedan ovakav amandman. On samo želi da ukaže na suštinu. Da mi, nama treba zakon koji će rešiti urbanistički haos i koji će zaustaviti divlju gradnju. I tu na kraju želim da samo poentiram sa sledećih nekoliko konstatacija. Dakle, da li svim ovim što radimo, izbegavajući da stanemo na put divljoj gradnji, mi zapravo ozakonjujemo krivična dela divlje gradnje učinjena u prethodnom periodu? Koliko je nenaplaćenih doprinosa za građevinsko zemljište u Srbiji? Koliko je neizdatih upotrebnih dozvola, a funkcionišu objekti? Koliko je nepoštovanja struke iz tih komisija za planove ili iz uprava za urbanizam kada su ljudi nešto rekli, a radi se protivno onome što su oni stručno rekli? Koliko je nenaplaćenog poreza na imovinu? Koliko je, dakle, kriminala i korupcije iza divlje gradnje i urbanističkog haosa u Srbiji? Evo, ja bih voleo, gospođo ministre, da vi, pošto ste tako veliki borac protiv kriminala i korupcije kao kompletna Srpska napredna stranka, da mi navedete jedan objekat koji ste vi srušili, onako kao simbol jednog bezobrazluka, bahate divlje gradnje, osionog ponašanja investitora. Evo, navedite mi jedan objekat. Gde ste udarili na nekog gradonačelnika, poput gradonačelnika Čačka, koji gradi sprat više nego što mu je dala građevinska dozvola? Jeste ga možda pozvali prizvanju zakona? Pa naravno da niste, zato što iz redova vaše Srpske napredne stranke. Znači, ako i Srpske napredne stranke može zida sprat više nego što mu dozvoljava građevinska dozvola, može da uništi najstariji bioskop u gradu. Sve može, ako je član Srpske napredne stranke. Za njega ne važe građevinske dozvole, upotrebne dozvole, građevinske inspekcije, jer njega, verovali ili ne, konkretno u Čačku, na objektu čiji investitor gradonačelnik Čačka, kontroliše građevinski inspektor koji je član Srpske napredne stranke. Pa da li može biti smešnija priča od te priče? Znači, gradonačelnik, investitor, član predsedništva Srpske napredne stranke, zida jedan sprat više od građevinske dozvole. I to svi znaju i to svi vide. Golim okom se vidi. A građevinski inspektor koji treba da kontroliše primenu zakona, član Srpske napredne stranke, naravno ne pada mu na pamet da sprovodi zakon, već štiti svog partijskog druga iz Srpske napredne stranke. E to se zove kriminal, korupcija, divlja gradnja, urbanistički haos i sve ono što ja vama predlažem da vi ovim zakonom konačno uredite. Ali vi nećete. Vi nećete. Zato što ne smete da udarite na tajkune i kriminalce bliske Srpskoj naprednoj stranci koji stoje iza divlje gradnje i urbanističkog haosa u Srbiji. Ne mora da bude samo Srpske napredne stranke. Ajmo da udarimo na sve njih. Ajmo da vidimo ko su oni. Možda pripadaju nekim drugim strankama. Možda podmićuju lokalne funkcionere. Možda se bave ko zna kakvim drugim radnjama. Nevezano da li su članovi Srpske napredne stranke ili nisu. Ajmo da udarimo u svakoga ko misli da u Srbiji može da se ne poštuje zakon. I ajmo konačno jedan takav zakon da donesemo, koji će da uvede red u urbanistički haos i da zaustavi divlju gradnju. I ajmo da to testiramo u praksi. Da evo ovde u Beogradu, gde sada kada vi centralizujete ove građevinske inspekcije i druge inspekcijske nadzore, pa svi moraju se jave Goranu Vesiću da bi bilo šta zidali u Beogradu, ajmo prva zgrada koja bude izgrađena u Beogradu da je srušite u direktnom prenosu na svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. U direktnom prenosu, a evo mi ćemo kao poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri da dođemo da podržimo tu vašu aktivnost i ako treba da pružimo punu podršku i sudu i policiji i gradskoj lokalnoj samoupravi. Ali nemojte samo da selektivno rušite samo neko što za primer što ne pripada recimo čelnicima Srpske napredne stranke, nego ajmo redom. Bez obzira da li je Srpska napredna stranka ili neko drugi, ako nelegalno gradnji uživo u direktnom prenosu rušimo njegov nelegalni objekat, višespratnicu u centru Beograda, za primer, da više nikome ne padne na pamet to. A plus krivično delo koje proističe i koje bi trebalo i takođe da bude procesuirano. Dakle, ne možete ubediti Srbiju
da se išta menja time što za 6 godina vlasti Srpske napredne stranke niste srušili jedan jedini nelegalni objekat divlje gradnje u čitavoj Srbiji, a posebno simbol divlje gradnje na Kopaoniku. Pa ko da vam veruje, gospođo ministar? Pa ljudi vam se smeju. Ne smete da pošaljete policiju da sruši jedan objekat iza koja stoje bahati kriminalci i kontroverzni biznismeni iz Srpske napredne stranke. Pa ko da vam veruje bilo šta što pišete u ovim zakonima? Ako ne smete da srušite jedan nelegalni objekat divlje gradnje u Srbiji, ko da vam veruje? Ko da vam veruje bilo šta da je vaša namera dobra, da ste u ovim zakonima možda stavili neke dobre stvari, ali vam više niko ništa ne veruje? Imali ste 6 godina da se pokažete i niste spremni da se suprotstavite ni jednom bahatom investitoru koji praktično čini krivično delo divlje gradnje i koji ostavlja praktično budžet lokalne samouprave na šteti, jer nema doprinosa za građevinsko zemljište i nema poreza na imovinu. Dakle, odgovorite jednom na konkretna pitanja. Da li zapravo vlast Srpske napredne stranke stoji iza divlje gradnje i urbanističkog haosa u Srbiji? Hvala.